koncert u galeriji u saradnji sa 202. Tek se onako zalaufao, mogu da kažem, i naravno uvek nas iznenadi odličnim umetnicima i koncertima. U Italijanskom institutu za kulturu u 20 časova nastupa Trio Mah, Ana Radojičić na flauti, Hristina Kovačević oboa i Milica Pekmezović na klaviru, a u 21 čas Artlink Balkan Quintet. Da, danas su svakako u prednosti oni koji vole pozorište. Yes. Čini mi se da je za njih bio najveći izbor, ali nisu baš uskraćeni ni drugi. Dejana, hvala mnogo. Kulturni vodič.